poštovani gledalci, da vi znate kako se ja radujem što mogu da vas uvedem u svet naših stranaca. Tamo nas čeka naš stranac, ma kako stranac, naša Nataša Krejić, koja je šef katedre za numerišku matematiku Prirodno-matematičkog fakulteta u Novom Sadu. Ona ima brazilsku priču. Kako ste stigli u Brazil? Pa, ja sam 96. godine bila na jednom kongresu u Atini i tamo sam srela profesora Marija Martineza, koji me pozvao da provedem 6 meseci u Brazilu 97. godine i to je bio prvi put da sam otišla tamo. A posle toga sam se vraćala nekoliko puta i sve u svemu mislim da sam neke 2 godine života provela u Brazilu. Profesor José Mario Martinez je jedan od najpoznatijih matematičara u toj oblasti kojom se i vi bavite. Jeste, on je jedno od zaista najpriznatijih imena u oblasti numeričke matematike, numeričke optimizacije. Kad kažemo numerička optimizacija, šta to znači? Pa to podrazumeva matematiku koja se bavi nalaženjem načina da sračunate optimalno rešenje nekog problema. Znači, kakav god da je problem, mi najčešće tražimo neko optimalno rešenje, a reč numerička govori da nastojimo da to rešenje stvarno izračunamo. Znači, nije nam dovoljno da pokažemo da rešenje postoji, da je jedinstveno ili da nije jedinstveno, već tražimo način da ga stvarno sračunamo. To može da se kaže da, recimo, kad treba napraviti most, onda treba pitati matematičara kako optimizovati karakteristike mosta. Moglo bi tako da se kaže, da. Inženjeri bi se verovatno sad malo ljutili da čuju da ne znaju sami da naprave most, znaju, ali koriste matematiku. Kako ste vi stigli u svet matematike? Pa ne znam, završila sam Prirodno-matematički fakultet kod nas u Novom Sadu i na poslednjoj godini studija profesor Herceg me pozvao da prisustvujem sastancima grupe za numeričku matematiku, seminaru. Meni se to dopalo, pošto sam na vreme završila fakultet, imala lep prosek, zaposlila sam se kao asistent i ostala. Čula sam da su vaši roditelji jako želeli da budete ekonomista. Jesu. Hteli su je. Ja sam u tom momentu čak imala ideju da upišem oba fakulteta, ali na svu sreću nisam to uradila. Kad ste otišli u Brazil, šta ste zatekli? Pa zatekla sam jedan svet koji je jako lep, u koji sam se stvarno zaljubila, ali koji je jako različit od našeg sveta, od način života je potpuno drugačiji. Ali s druge strane, ljudi su vrlo slični nama, vrlo otvoreni. To je jedna predivna, ogromna zemlja u kojoj se stranci osjećaju vrlo prijatno, sve u samo jedno divno mesto. Kad kažemo ogromna, to je peta po veličini zemlja na svetu. Jeste, peta po veličini, ima, ja mislim, blizu 200 miliona stanovnika. More, okeane, predivne plaže, prašume, onda nešto što bi mi možda nazvali stepama. Znači, jedno neverovatno bogatstvo različitih prirodnih ambijenata, jedna fantastična mešavina ljudi različitog porekla, različitih rasa, različitih boja kose. I boja kose, boja kože. I sve se to nekako stopilo u jednu predivnu celinu koja zaista fascinira svako ko dođe iz drugog okruženja. Brazil je zemlja koja ovakva kakva je postoji nekoliko stotina godina. Pre toga su tamo živeli urođenici. Jeste, pre toga su živeli Indijanci i recimo piće koje se može i kod nas kupiti, Guarana, potiče od brazilskih indijanaca Guarani. Tako da je Guarani je biljka, znači to je indijanski naziv za biljku i to se zadržalo do danas. Onda u mnoga mesta u Brazilu imaju koren iz indijanskih naziva, znači mnoge stvari su se zadržale. I vidi se na delu populacije da oni jesu indijanskog porekla, znači postoji taj uticaj
lokalnog stanovništva do danas. Tamo je snažan uticaj i Portugalaca. Jeste. Znači, Brazil je bio portugalska kolonija. Prvi naseljenici iz Evrope su bili bandeirantes koji su praktično osvajali zemlju, znači sa obale su ulazili u unutrašnjost, krčeli džunglu, probijali se i tako dalje. Zajedno s njima su stigli jezuiti, misionari. I Brazil je živao kao portugalska kolonija sve negde do Napoleonovog doba. Onda je portugalski kralj Pedro pred Napoleonom pobegao u Brazil i taj moment je značajno promenio način života u Brazilu. Rio de Janeiro je odjednom postao prestonica, odnosno kralj se smestio u Petropolis, mali grad blizu Rija, ali to je odjednom postalo središte imperije, sve se promenilo. I na taj način je Brazil jako prosperirao, znači odjednom je dobio jako na značaju. A to je zanimljivo, nikad do tada, ni posle toga, neka carska porodica nije napustila jedan kontinent i prešla na drugi. Jest. Znači, portugalska kraljevska kuća je jedina porodica koja je to uradila. U nekom momentu se portugalski kralj ipak vratio nazad u Portugal. Ostavio je svog sina da bude regent u Brazilu i nakon par godina njegov sin je proglasio nezavisnost Brazila, tako da je u stvari Brazil dobio nezavisnost u, kako da kažem, jednoj porodičnoj situaciji. Znači, prosto sin se odcepio od oca. I napravio zemlju u kojoj ste uživali. Brazil je pre svega jedna otvorena zemlja u kojoj su ljudi vrlo radoznali, otvoreni, lako ispoljavaju emocije na način koji je čak i nama koji važimo za otvoren narod ponekad malo neobičan i preteran. Šta se desilo kad je guverner Kovas bio bolestan? Da, to je interesantna priča. To je bilo valjda 99. godine, ako se dobro sećam. Guverner Kovas je bio u to doba guverner države Sao Paulo. On je bio dosta popularan i imao je težu hirurgsku intervenciju i nakon par dana na TV-u je bio prenos prve konferencije za štampu. To je bio guverner Kovas, njegova supruga i lekarski konzilijum. I Kovas je onda želeo da pročita pismo koje je dobio od jedne žene iz Brazila u kom mu je ona poželjela ozdravljenje i istovremeno mu napisala da je zahvaljujući odluci koju je on doneo da pristupi toj hirurškoj intervenciji, ona nagovorila svog oca da isto pristupi hirurškoj intervenciji i tako reši svoj problem. I pismo je bilo veoma emotivno kao i sve ostalo u Brazilu i guverner Kovas je imao oči pune suza, malo se rasplakao, onda se rasplakala gospođa Kovas, onda su se lepo rasplakali lekari, na kraju novinari. A vi? Ja nisam mogla verujem šta se dešava, zato što to ipak kod nas nije uobičajeno. Ali sam posle shvatila da je to u stvari jedan veoma zdrav način ponašanja, jer nakon par minuta svi su se oni malo isplakali, svako je neki svoj teret na taj način oslobodio i sve je nastavljeno u jednoj vrlo veseloj atmosferi. Tako da to vrlo otvoreno pokazivanje emocija i tuge i sreće jeste jedna od suštinskih karakteristika ponašanja u Brazilu.